Poštovani slušalci, poštovani pratioci našeg YouTube kanala. Iz sunčanog Čikaga idemo prema Beogradu ili Novom Sadu i sa posebnom privilegijom i zadovoljstvom kažem, naš današnji gost je profesor doktor Branimir Nestorović. Dobro večer, pomaže Bog i sve dobro bilo. Pomaže Bog, tamo kod vas nije večer, je li tako? Kod nas je dan 10:40 ujutru, sunčan, vedar dan u Čikagu. Pa dobro jutro onda i pomaže Bog. Bog vam pomogao, hvala vam što ste odvojili vaše vreme i govorite za Srpski radio Čikago. Hvala vama što ste me zvali. Doktore Nestoroviću, mi glas iz naroda, profesor doktor Branimir Nestorović. Rekao bi naš narod gungula, gužva, rastur sistema, neki kažu raskol, raspad. Ja bi pre, ako dozvolite, konstatovao, radi se o izdaji onoga što ste vi kao rodonačelnik pokreta, zajedno sa našim dragim prijateljem Aleksandrom Pavićem i nekim drugim ljudima iz pokreta promovisali kao platformu, ali ja bi okarakterisao to kao izdaju ovo što se desilo sa pokretom Mi glas iz naroda. Insistiram na ovome profesor doktor Branimir Nestorović, vi ste bili i nosilac liste, pa molim vas za vaš komentar. Dobro, da li je izdaja, ja ne bih trošio, ne volim da koristim jake reči, u svakom slučaju sasvim sigurno je bio pokušaj udara, ovog dvorskog udara i pokušaj preuzimanja pokreta. Sad je prilično jasno sve kakav je bio plan. Plan je očigledno od početka bio da se iskoristi moja popularnost, da se pređe cenzus, da se uđe u skupštinu, da se posle toga pokret preuzme pod nekim izgovorom ili bilo kakvim izmišljenim ili idealnim izgovorom i to je to. Sve je očigledno bilo planirano zato što je i ideja da ja budem predsjednik pokreta došla od gospodina Ljepojevića. On me molio, kaže prekini to, vreme je da budeš predsjednik i tako dalje, da bi se posle povukao i rekao da naš pokret nije pokret imena, nego pokret ideja. Tako da mislim da je to ružno. Vidim da je danas izjavio da me na to nagovorio predsjednik Dodik, što je potpuna besmislica. To je potpuna besmislica, naravno. Predsjednik Dodik nas ništa nije nagovarao i ništa nije govorio. On nas je primio kao mnogo drage rođake i dao nam par savjeta o tome kako se organizuje stranka obzirom na naš potpuno odsustvo političkog iskustva u tom smislu. Jeste rekao da stranka treba da ima predsjednika, ali to je rečenica koju je ponovio i Siniša Ljepović i neki drugi ljudi. Međutim, oni su očigledno, to je bila neka koordinacija, jer su oni sve pripremili da izglasaju protiv mene, a da onda navrat na nos me isključe sa svih naših mreža na kojima smo mi, da ja ne bi mogao da saopštim šta se dogodilo našim pratiocima, kojih ima više hiljada, recimo na Telegramu 17.000, na YouTubeu ima 30 nešto hiljada, na Instagramu preko 100.000 i tako dalje i tako dalje. Znači to je armija ljudi. Oni su meni onemogućili pristup mrežama i izdali odmah sutra ujutro jedno saopštenje da sam ja napustio, da smo Pavić i ja napustili pokret, što je besmisleno potpuno. Kako mogu da napustim pokret koji se zove doktor Branimir Nestorović? Tako je. Znači ja moram da napustim samog sebe. Mislim, to je besmisleno potpuno. Mogu da oni izađu iz pokreta ili da ja probam njih da isteram, nekako da izađem iz svog sopstvenog pokreta koji sam ja osnovao. Doktore, oprostite samo što vas prekidam. Mitar Kovač, general u penziji, vas je nazvao preletačem, što je takva nebuloza i apsurdnost da ne mogu da verujem šta je čovek izgovorio. Gde sam preleteo? Mislim, gde sam preleteo? Ja sam preletačević, gde sam preleteo? Mislim, to treba da znate, da se zna, preletačevići prelaze negde. Ja nisam nigde prešao. Tako da je to jedan bio pokušaj, u stvari se ljudi koji su potpuno periferni, da moram da tako kažem, ljudi koji nikad ne bi prešli cenzus bez pomoći moje, Pavićeve, oni su odjednom sad se osjetili moćnim, sad su poslanici, sad imaju neke privilegije i oni sad su pomislili da oni mogu sad da preuzmu pokret. Iz kojih razloga teško je reći, ali ja mislim da nisu samo razlozi finansijske prirode ili ne znam neke druge prirode, nego mislim da je ozbiljnija priča i da iza ovoga stoji jedna ozbiljna organizacija koja je to koordinisala, mislim, zato što je zanimljivo, meni je bilo zanimljivo da odmah posle toga smo oni dobili ogroman publicitet na N1,
na Novo S, znači na svim ovim antisrpskim medijima su dobili ogromno publicitet, da su objašnjavali kako sam ja neki vlastodržac koji pokušava da preuzme pokret, otprilike ja sam neki diktator i tako dalje, sam čovjek slavoljubiv, što je potpuno besmislice. Ja da sam hteo, ja bi osnovao svoj sopstveni pokret na samom početku, ne bi mi trebalo da njih uzimam u pokret, mislim. Tako da je to sve potpuno besmisleno, ali je dobro što se desilo, znaš, mislim, sve u životu ima Božja promisao uvek vodi ka nekoj ideji. Kao što je izdaja Jerkovića bila izvanredna stvar, jer je otkrila u stvari u suštini da je Branko Pavlović kadrirao tu i sam njemu obećavao nešto i da se tu nešto događalo. Tako i ovo je pokazalo u stvari u suštini da njihove namere uopšte nijednog trenutka nisu bile iskrene. Znaš, mislim, oni kažu ostajemo velikim principima pokreta, a kakvi su to principi pokreta da pokušavaš da dvojicu ljudi koji su okosnice pokreta brže bolje nekako isključiš iz pokreta tako što smo mi napustili pokret. Mislim, ako smo napustili taj sastanak na koji se odigravao, pokret ne možemo da napustimo. Znaš. Tako da je to jedna epizoda koju ćemo vidjeti kako će se završiti. Ja lično imam neki utisak da je ovo bio pokušaj u stvari da se ja uklonim iz političkog života, obzirom da određene ambasade u Beogradu nisu baš mnogo zadovoljni ovim što se desilo. Mi smo vrlo nezgodni zato što niko ne zna šta smo mi. Mislim, mi smo novina na političkoj sceni, nismo kontrolisani ni od jedne zapadne ambasade, vodimo svoju samostalnu neku prosrpsku politiku i to je i raste ideja jako brzo. To je još jedna stvar koju treba zaboraviti. Znaju oni dobro kakva su ispitivanja javnog mnjenja, sad kad više nismo anonimni. I ovo je pokušaj u stvari da se okreni ta ideja, da se okreni taj broj ljudi koji veruju u nas, prikazivanjem da je to neka neozbiljna grupa ljudi koji odmah su se posvađali čim su osvojili vlast. Mi se nismo posvađali, nego je bio pokušaj državnog udara, odnosno dvorskog puča ili može da se kaže izdaje pokreta, ali praktično 80-85% članova pokreta je podržalo nas. Jako mali broj ljudi je otišao sa njima i oni će jako brzo ustanoviti da ako nemaš narod iza sebe, ništa ti ne vrede, ni novac, ni ambasade, ni privilegije. Imali smo puno puta takve epizode i te epizode se završe da ti akteri odlaze u političku prošlost. Da, doktor Nestoroviću, ako dozvolite, ovo što sad izjavljuju, ajte da kažem, ovi iz, sad ne znam ni kako bi to nazvao, pokret oni, a ne mi. Dakle, nebulozne su izjave da ne treba predsjednik partije, da je neko starešinstvo i tako dalje, pa potom onda ne treba nam patrijah, ne treba nam predsjednik države, ne treba nam otac u porodici, ne treba niko. Šta to znači? Ja ne znam da postoji neka politička partija na svetu koja nema predsjednika, mislim, ili neka država koja nema predsjednika, meni takav slučaj nije poznat. Tako je. Ja pri tome nisam uopšte tražio da budem predsjednik stranke, nego sam tražio da budem od ovlašćenja predsjednika stranke da bi sredio gomilu nezakonitosti, nebuloze i sukoba koje su potpuno paralisale pokret zadnji mjesec i po dana. Znači u potpunosti. Znači tu je bilo svega i svačega, neovlašćenog postavljanja poverenika na ovoga, čak i neki pokušaj finansijskih pronevera. Znači tu se takve stvari su se događale da jednostavno više to nije moglo se toleriše. Branko Pavlović je stvarao neku svoju sopstvenu strukturu unutar pokreta sa svojim Markom Dejanovićem, dečko je šef kabineta Društva sudija Srbije, koji je pod direktnim sponzorstvom USAID-a i Sorosa. Mislim, to su sve neki potezi koji su vrlo čudni i ja sam na kraju rekao da ja više ne mogu to da trpim i rekao sam baš bukvalno tim rečima, rekao sam ako mene svi pljuju zbog ovoga lošega, ja želim i odgovornost da to sredim i da budem predsjednik pokreta, a kad napravimo status i održimo skupštinu, onda možemo se dogovorimo za nešto drugo. Međutim, apsolutno bilo je očigledno jasno da su se oni dogovorili da ja tako uradim, da bi oni mogli kao da glasaju. Pri čemu to glasanje nikog ne obavezuje. Jer neprekidno se brka pokret Mi glas iz naroda, koji je društvo građana, što bi rekli, znači jedno društvo koje je osnovano i koje je kao svako udruženje građana, mislim ima ih milijardu takvih udruženja. A pokret Mi glas iz naroda, profesor dr. Branimir Nestorović je nešto sasvim drugo. To je 10 ljudi koji su potpisali za izlazak na izbore u Srbiji. I vi ste nosilac liste?
I ja sam nosilac liste, među tih 10 ljudi je 6 ljudi koji su sa mnom. Prema tome, ako bi bilo glasanje u toj grupi ljudi, onda bi naravno rezultat bio sasvim drugačiji. Tako da pozivati se da je 5 ljudi kao većina je protiv mene u tome, tih 5 ljudi, jer među tim potpisnicima recimo nisu Jovan Janjić i Siniša Ljepović među ovih 10. Tako da praktično oni imaju samo 4 glasa u tom telu koje bi eventualno moglo da nešto glasa i da nešto radi. To su sve manipulacije i insinuacije. Ja jedno vreme nisam htio ni da odgovaram na to, zato što mislim da ljudi prepoznaju iskrenost i da prepoznaju izdaju. Znači, tako je. Malo su zbunjeni, ali vidim da većina ljudi, evo, danas dok smo se šetkali kroz grad, mislim, ljudi su prilazili spontano, rekli mi vas podržavamo, to je prava ideja. Tako da mislim da to više nije uopšte interesantno, oni neka nastave svojim putem, ja priznajem da neću od sutra više se bavim njima, neću da dajem nikakve izjave, zato što bilo je prošlo i mi idemo dalje svojim putem, imamo puno posla, svašta treba da se uradi, u međuvremenu nas čeka posao na formiranju stranke, nas čeka posao na formiranju odbora, po unutrašnjosti spremamo se za lokalne izbore i to je to. Da, ako dozvolite, doktore Nestoroviću, činjenica je da je narod pre svega glasao za Mi glas iz naroda, profesor doktor Branimir Nestorović, prvenstveno zbog vas, naravno i Aleksandra Pavića i tako dalje, vašeg ugleda kao vrhunskog lekara i stručnjaka, to mora da se kaže, koga narod poštuje i voli zbog harizmatičnosti, ali i programa pokreta čiji ste vi rodonačelnik. A da su harizmatične, pod navodnicima, ličnosti iz pokreta oni, ja to tako sad zovem, izašle same na izbore pod nazivom Mi glas iz naroda, ne bi se ni približili cenzusu. Ne, pa bili bi ispod 1%, sasvim sigurno, to je potpuno jasno. To je deo koji mene vređa, znaš, iskoristiš moje ime, a onda posle toga tvrdiš da sam ja neki diktator i pokušaš da me ukloniš iz pokreta. Mislim da je to užasno ružno, ali to govori o njima samima. Znaš, mene je uvredilo Jovan Janjić koji je verujući čovek i koji se stalno poživa na hrišćanske principe. Sad ovaj put je podržao čoveka koji je ateista, koji je Branko Pavlović i izneverio te iste hrišćanske principe. Znači, reči i dela se ponekad dijametralno suprotstavljaju, ali dobro, ja kažem, neću više govorim o njima. Naravno. Bilo poprošlo. Profesore, samo da konstatujem, molim vas, vi ste pre nekih 10 minuta rekli kako ovi iz ambasada i tako dalje ne znaju ko ste vi. Da, oni znaju dobro ko ste vi ste patriota, vi ste rodoljub, vi ste bogoljub i to je ono što je opasno danas biti u Srbiji. Iako dozvolite, čuo sam Sinišu Ljepojevića i još par njih da su u pitanju nekakva srpska posla. Ja bi naravno to nazvao, to sam juče rekao, američkim poslovima, jer ne treba zaboraviti da su predsjednika Donalda Trumpa izdali Mike Pence, Steve Bannon, John Bolton, a da su mu ostali verni ambasador Richard Grenell, pukovnik McGregor, general Flynn, Roger Stone i tako dalje. Dakle, ja bih ovo nazvao pre svega američkim poslovima koji se apliciraju u Srbiji. Stalno se lansira ta priča kako smo mi neki narod koji ne može da se složi, koji smo, ne znam, to srpska posla, radimo jedni drugima o glave. To nije tačno. Kad bi se malo te ambasade smirili i prestale da rade to što rade, mi bi se jako lako dogovorili oko toga. I zato što, ako gledaš ankete javnog mnjenja, ti ćeš vidjeti da 80% Srba je na jednoj strani i veoma jasno zna šta hoće. Znači, neće u NATO pakt. Tako je. Hoće s Rusijom. Neće da ima nikakva posla sa Zapadom. Prema tome, to je 80% Srba. Prema tome, nije tačno da Srbi ne mogu se složiti. Ali izborni inženjerinzi, manipulacije, mislim, nameštanja, mediji, čine da ljudima izgleda da se mi neprekidno samo svađamo između sebe. Ali ako imaš projektovanu situaciju, kao što je ovo, mislim da je projektovana situacija, apsolutno, onda naravno takav utisak se stvara, eto, oni su se posvađali između sebe. Mi se nismo posvađali između sebe, oni su pokušali nešto krajnje podmuklo i nezakonito i to je to. Da, profesore, ja nisam imao zadovoljstvo i sreću da se čujem sa Aleksandrom Pavićem proteklih nekih mesec dana, ali mi smo ovde imali informacije
iz inostranstva, pod navodnicima, iz Beograda, da će službe uraditi sve da razbiju pokret. To se desilo. Nažalost, Aleksandar je imao problem sa grlom, nismo uspjeli da razgovaramo. Teo sam da mu prenesem naša saznanja. Tako da, eto, na sreću ovih nisam na vreme, ali možda je, što ste rekli, dobro što se to desilo na samom početku i znate s kim imate posla. Pa to smo očekivali, pošteno govoreći, nisam očekivao na ovaj način. Mislio sam da će biti u pitanju nešto drugo, ali očigledno je nervoza velika. Mislim, očigledno je nervoza velika zato što njihovi favoriti su na izborima prošli bedno, nije uspeo scenario Majdana i prilična nervoza, sad treba nešto uraditi, situacija u Ukrajini se pogoršava, cela geopolitika se pogoršava i bilo je logično da će nešto uraditi. Moram da priznam da sam ne očekivao nešto sasvim drugo, da će mi pokušati da nameste neku aferu ili tako dalje, to je njihov način. Ovo je malo drugačije nego što sam očekivao, ali u suštinski to je to. Očekivali smo to, bit će toga još, ali moram da ih jako razočaram, znači mi nećemo odustati sasvim sigurno. Mislim, to je potpuno jasno. Mi, verujte, mi smo iz ovoga sad toliko osnaženi. Meni se javilo i ovim mojima u roku prošlih 2-3 dana najmanje 100 kvalitetnih ljudi koji su rekli mi sad tek želimo da se... Evo mali prekid, očigledno neko zove. Halo, mi imamo mali prekid, razgovaramo sa profesorom doktorom Branimirom Nestorovićem. Evo, pokušat ćemo ponovo. Dakle, profesor doktor Branimir Nestorović, imali smo mali prekid, pokušavamo da uspostavimo vezu. Mi glas iz naroda, profesor doktor Branimir Nestorović, prekid na vezama, neko nam je uskočio, što bi se reklo, rade službe i dalje. Evo, čujete, zvoni telefon, zovemo doktora Nestorovića. Imao sam još neka 2 pitanja i izjavu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika o onom za šta optužuju doktora Nestorovića, Branka Lukića i Aleksandra Pavića. Halo, profesore? Imali smo mali prekid. Da, imali smo... Prekinuli smo... Da. Prekinula se veza u kolima smo. Neko je zvao. Ne znam više. Ne znam da je se prekinulo. U svakom slučaju, htio sam da kažem da mi smo sve ovo očekivali i nećemo odustati. Mislim, nismo karakter ljudi koji odustaje. A neverovatna je priča da sad ljudi mnogo više prilaze jer mnogi od ovih likova nisu bili simpatični masi ljudi i sada se ljudi javljaju i kažu vidimo da je ovo čista priča. Da. Tako da ja mislim da ćemo izaći osnaženi iz ovoga, u svakom slučaju homogeniji i bez problema u budućnosti, ja se nadam. Da, a profesore, ono što je važno, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik saopštio je danas da je razgovarao sa vama, sa Aleksandrom Pavićem i Brankom Lukićem i da od vas ništa nije tražio, niti ste vi nešto od njega tražili. Samo je dodao da je izneo mišljenje da bi bilo dobro da se formira vlast na nivou Beograda, što vi niste prihvatili, pa s tim u vezi, evo ja vas pitam šta se dešava kada je u pitanju formiranje vlasti na nivou Beograda. Pa tu je sad nastao jedan potpuni haos, zato što mi smo od naših 6 odbornika, 2 odbornika su oni odbegli, gospodin Jerković i njegova Vesna, oni nemaju kontakt s nama. U međuvremenu su ova 2 odbornika ostala sa ovom grupom pučista, tako da praktično mi sad više nemamo, da kažem, odborničku grupu, jer imamo 3 puta po 2 odbornika i mi u svakom slučaju, kad kažem mi, mislim na mene i doktora Antonijevića koji smo odbornici u Skupštini grada, mi nećemo sigurno glasati ni za šta, mi ćemo izaći sa ale kad bude glasanje, zato što mislimo da u ovakvoj situaciji
bilo kakvo glasanje bi donelo strahovitu nervozu svuda i bilo bi jako loše za sve. Nadglasavanje, preglasavanje, jedan odbornik više, dva odbornika više bi još više odgrelo zle krvi i mislim da su izbori, ponavljeni izbori, najbolje rješenje. Vrlo elegantno rješenje u smislu da se time izbijaju argumenti iz ruke bilo kome, organizovat će se izbori novi, na tim izborima će se vidjeti ko je gde. Mi očekujemo da ćemo proći mnogo bolje, već po nekim procenama smo najmanje duplirali broj glasova. Ostalom na onom ponovljenom glasanju kad je bilo posle nove godine, već smo imali preko 10% recimo na Novom Beogradu na 2 mesta. Tako da ja mislim da ćemo mi rasti, mislim da će neki od ovih partija padati, a onda ćemo vidjeti posle toga kakva će biti ta postizborna koalicija. Međutim, u svakom slučaju mi nećemo sad da se mešamo, mislimo da to nije trenutak da izvršimo političko samoubistvo, se svrstamo na neku stranu. Na kraju to smo i obećali ljudima koji su za nas glasali, a ja mislim da smo mi časni ljudi koji ne menjamo svoje mišljenje. Naravno, ne dolazi ni u obzir da idete sa nekom navodnom opozicijom Srbije protiv naselja. S njima nije, ja sam odmah izborne noći rekao da oni nisu nikakva opcija za nas i da mi sasvim sigurno s njima nećemo ni da se sretnemo, a kamoli da razgovaramo o nekoj saradnji, zato što oni nisu opozicija vlasti kao mi, oni su opozicija državi, a to je nešto sasvim drugo. Da, a kada je u pitanju Republička skupština, mi pokret Glas iz naroda, vidim da će se verovatno će se podeliti, poslanici verovatno će se podeliti na pola i to je to. Mislim, bit će vratno 2 poslanička kluba. Mislim da to uopšte nije važno. Ako oni ostanu, mislim, to ništa ne znači. Nama je važno, mi ćemo imati naš poslanički klub sa 6-7 poslanika. Ako oni ostanu pri onome što su pričali da zastupaju platformu koju su prihvatili, onda naravno neće biti problema, jer mi ćemo svi zastupati istu ideju. Ali ćemo vidjeti da li će oni odstupiti od svojih principa možda i prikloniti se nekoj strani. Mislim da ova grupa koja je ostala je bliža da se prikloni Srbiji protiv nasilja nego SNS-u. To je moje lično mišljenje, ali vidjet ćemo šta će se dalje događati. U svakom slučaju, kad počne da radi Skupština, onda ćemo jako jasno vidjeti ko je na kojoj strani. Onda će se vidjeti ko šta radi. Da, profesore, i na samom kraju, imate li poruku, rekao bih ovako, za srpski narod Čikaga i okoline, ali i za srpski narod u Sjedinjenim Američkim Državama, jer naš radio se sluša širom sveta, specijalno ovde u Čikagu i okolini, putem interneta i širom sveta, pa molim vas, šta biste poručili srpskom narodu? Ovde imate nedvosmislenu podršku. Pa vidite ovako, znači mi smo krenuli ovu priču i imamo više ciljeva. Jedan od ciljeva je stvaranje takozvanog kulturnog sveta srpskoga. Mi mislimo da naša država ne radi dovoljno na objedinjavanju, kulturnom objedinjavanju dijaspore. Mi nemamo ni ministarstvo za dijasporu, a kamoli nešto ozbiljnije. Tako je. Tako da mislimo da mi naravno ne možemo, Srbija nije zemlja koja bi mogla da ne znam šta uradi pomažući dijasporu, na kraju dijaspora u Americi je bogatija nego oni koji žive u Srbiji, ali ono što možemo, mogli bi da napravimo zajedničke programe koji bi promovisali srpsku kulturu i sprečili asimilaciju i omogućili tim ljudima da osjete deo te svoje otadžbine, jer ipak to je genetika, to je neka krv koja nas vuče zajedno i u tom smislu ja sam to rekao i odmah su me napali naravno ovi prozapadni, da je naš cilj stvaranje srpskog sveta takozvanog. Srpski svet ne podrazumeva samo teritoriju, on podrazumeva sve ono što definiše Srbe, a to je pravoslavlje, svetosavlje, to je tradicija, to je hrabrost, to je inat. Taj inat će sprečiti da nam dođu glave. Znači, taj inat će sprečiti, ništa nam ne mogu. Da, profesore Nestoroviću, pre nego vam se zahvalim što ste odvojili vaše vreme i govorili za Srpski radio Čikago, prenosim vas pozdrave moje kćerke Olge, profesor dr. Olga Ravasi, koja je predsjednica ove organizacije Srbi za Trumpa, i Sava Pek, to je prva srpska lobistička organizacija u Sjedinjenim Američkim Državama. Vama i Aleksandru Paviću srdačan pozdrav, profesor dr. Olga Ravasi.
Znam za to, hvala. Nadamo se pobedi Trumpa, bit će i nama lakše ako pobedi Trump. Ja mislim kad pobedi Trump, mislim da sad nije ako pobedi, ali dobro. Vidjet ćemo, ima je puno vremena, on sam je rekao da svašta možda se dogadi, popliću ga na svakom koraku, vidjet ćemo šta će biti. Da, a profesore Nestoroviću, bratski pozdrav, hvala vam od srca što ste odvojili vaše vreme i govorili za Srpski radio Chicago i za naš YouTube kanal. Pozdravite mnogo o Aleksandra Pavića i sve one koje treba pozdraviti, a vi to najbolje znate. Hvala vam mnogo, hvala vama, puno pozdravlja. Hvala vam. Profesor dr. Branimir Nestorović bio je gost Srpskog radija Chicago.